Pozdrav lepi moji, dobrodošli vi meni na moj kanal, dobrodošli u još jedno tarot čitanje. Ovo je bezvremeno tarot čitanje na temu šta moja osoba zaista misli o meni, kakve emocije gaji i kakve poruke mi poručuje iz duše. Znači kakve su poruke iz duše vaše osobe, šta ona zapravo misli, šta osjeća, bez obzira na vaš trenutni odnos, da li ste u komunikaciji, da li ste u prekidu, da li ste u ljubavi. Znači, ovo čitanje važi za sve vas. Ovo čitanje će imati 3 grupe. Prva grupa će biti ova roze narukvica. Druga grupa biserne narukvice sa ovom zelenom mašnom satenskom. I treća grupa je ova narukvica crvena, od crvenih roze kristalčića, sa ovim lepim labudom. Eto, to su 3 grupe. Vi malo zatvorite oči, razmislite koja grupa ili koji dek vas najviše privlači. Kada otvorite oči, napravite par dubokih udaha i izdaha, povežite se sa dahom. Zamislite oči vaše osobe. Izgovorite u sebi njegovo ime ili njeno ime. Njegov glas ili njen glas. Povežite se zatvorenih očiju sa energijom vaše osobe. I onda kada otvorite oči, narukvica ili dek koji vas najviše privlači je vaša grupa. Ukoliko ste neodlučni, ne možete da se odlučite između 2 grupe, odgledajte čitanje za obe, jer će tu svakako biti neka poruka za vas. Pre nego što krenem da čitam karte, hoću da vam se zahvalim što dajete podršku u mom radu, što lajkujete i šerujete video, ostavljate svoje komentare, sugestije i predloge, pratite kanal, što naručujete lična čitanja, tretmane i konsultacije na broj koji se nalazi u opisu ovog videa. Pre nego što krenemo da čitamo, još jednom napomena da ovo nije ničije lično čitanje, tako da su u pitanju kolektivne, generalne energije i sve što budem rekla ne mora da rezonuje s vama i vašom situacijom. Možda samo neki deo čitanja bude namenjen vama. Ono što nije namenjeno, vi to odbacite. Za neke srećnike ovo zaista može da bude i gotovo lično čitanje, ali uvijek ukoliko vam je potreban savjet tarota, ukoliko ste neodlučni, ukoliko samo želite da vidite šta vas očekuje u narednom periodu, ishodno tome da se isplanirate i organizujete, to možete onda da naručite lično tarot čitanje i to je onda namenjeno vama. Ova kolektivna tarot čitanja su zanimljive da nam daju određene smernice i u tom smislu možete da vidite zapravo koliko je tarot moćan i koliko može da nam pomogne u tom nekom životu i da nas malo usmeri i da nam probudi nadu nekada kada je zapravo teško. Eto, idemo sada da čitamo karte. Ovo je prva grupa, znači svi vi koji ste izabrali pink narukvicu koja vas je privukla. Idemo da vidimo šta vaša osoba zaista osjeća i kakve su njegove misli, emocije. I najzad i poruke koje vam njegova duša upućuje u ovom momentu. Prva grupa.
Rekla bih da ovaj odnos traje već neko vreme, ne bih rekla da ste se skoro upoznali ili ukoliko ste upoznali ovu osobu nedavno i ukoliko ste nedavno stupili u komunikaciju ili odnos kao takav, ova vaša osoba nosi sa sobom teret svoje prošlosti. Ali bih svakako rekla da je u pitanju osoba koja je sa vam u nekoj relaciji, znači duže vremena ili je bila i pauza i krene pa stane. Osoba važi za, da kažem, pouzdanu i sigurnu osobu i to mu je veoma bitno i tu osobinu ceni i kod sebe i kod drugih, znači da se na njega može osloniti, da on drži zadatu reč i da je pre svega pouzdan i siguran, da nije neki vetropir i da jednostavno nije player, eto. Nije u tom smislu manipulant i neko je ko je pouzdan i ko želi da ostavi takav utisak. On je pod nekim teretom i vezano za ovaj odnos on želi neku istinu. On misli da ste vi meč, da ste vi srodne duše, da ste namenjeni jednim drugom. Imamo, ne znam koliko vidite, imamo najpre, znači, kartu koja je potvrda sigurnosti, kralj pentakla, onda desetku štapova i onda je došla dvojka pehara i karta desetke koju ja tumačim kao istinu. Znači ovde on želi neku istinu da podeli sa vama, on misli da ste vi srodne duše bez obzira šta se dešavalo u vašem ili njegovom životu. Međutim, ova osoba ima potrebu da dominira u ovom odnosu, da on bude taj koji se pita i da jednostavno ima veliki strah od ostavljanja, strah da će biti ostavljen, da ga neko izda, da će neko da ga proda. Ukoliko ste nedavno upoznali ovu osobu, ova osoba je možda doživjela neverstvo partnera, iz tog razloga je oprezna i sumnjičava prema svima, a ukoliko ste već u nekom odnosu, mislim da je osoba ljubomorna i posesivna, mada se trudi da se izbori sa tim svojim, da kažem, demonima. Osoba je jako pravedna, možda je i u znaku vage, imamo kartu pravde, misli da je u životu jako bitan balans i balans između davanja i primanja, tako da se ova osoba trudi da bude u balansu kad su u pitanju njegove misli i emocije i prema vama. Mislim da je trenutno u nekoj nedoumici ili fazi neodlučnosti. Negde bi onda ono što mu vi dajete i vrati, ali kao da je došlo do neke konfuzije i neke zbunjenosti. Ja mislim da vi savršeno zrcalite jedno drugoga i da jednostavno nekada čitate misli ove osobe i ona vama. Međutim, u ovom odnosu je došlo do neke transformacije iz nekog razloga, došlo je do nekih promjena i ova osoba vam kaže da budete strpljivi, da ono što osjećate vi, osjeća i on, da je vreme da pustite neke iluzije i da se suočite sa nekom istinom, da imate njegovu podršku, šta god je da odlučili i da jednostavno želi jasnu situaciju. Njegova duša vam kaže da i vi i on zaslužujete otvorene karte i otvoren razgovor i da zaslužujete jasnoću. Mislim da ova osoba itekako ima emocije prema vama kao i vi prema njoj, ali neke spoljne druge okolnosti su uticale na to da se vaš odnos, da kažem, transformiše u jednom malo neželjenom pravcu i da jednostavno ova osoba je jedno vreme bila zbunjena. Možda vas je shvatala zdravo za gotovo, možda se borila sa nekim svojim demonima, sa nekim svojim problemima. Ova karta može da sugeriše pravde da je ova osoba imala možda i neke probleme
sa zakonom ili tako nešto, ili da je ona zaposlena možda u pravosudnom sistemu, pa onda i neki teret posla i tome slično, ali svakako ovde imamo kartu karme i Saturn je retrogradno trenutno, tako da vas dvoje kao duše učite zajedno neke lekcije. Došla je karta sunca naopako, a osoba misli da se ono što je bilo lepo u vašem odnosu se odjednom okrenulo protiv njega i on zaista ne zna kako je do toga došlo. Jako je apatičan, znači negde imamo 4 kupova, u nekoj je pasivnoj energiji, to vidim, i s obzirom da imamo i 10 štapova, jako je opterećen nekim drugim problemima, tako da i ova dešavanja u ovom odnosu dodatno samo podgrevaju tu energiju, da kažem, pasivnost u njemu i neodlučnosti, jer on prosto ne može da se opredeli. Ukoliko je u pitanju trouga, ova osoba se zaista lomi između nekih porodičnih možda dužnosti i dužnosti da ostane fair prema ovoj osobi sa kojom jeste u odnosu i s druge strane prema svojim osjećanjima. Međutim, ono što je potrebno jeste da ova osoba odbaci tu prošlost. Znači ima kartu zmije, vrlo brzo imamo kartu i ovog transformacije Plutona, imamo kartu spiritualnog vodiča, nakon konfuzije dolazi jasnoća. Ova osoba vam kaže da budete strpljivi, da će ona vrlo brzo da donese odluku, ali mislim da će želiti da čuje itekako i vas i vašu stranu, jer on misli da ste vi savršeno ljubavno ogledalo jedno drugome i da ste vi partneri, da li bili ili ne bili zajedno, i da to jeste neka istina. Opet kažem, za neke od vas je moguće da se radi o trouglu ili da osoba još uvek nije energetski skrog izašla iz prethodnog odnosa, iz prethodne veze. Eto, to je bilo čitanje za sve vas koji ste izabrali prvu grupu, Roze narukvicu. I ja se nadam da je rezonovalo sa vama i sa vašom situacijom. Slobodno mi u komentarima napišite koliko ste se pronašli u čitanju. Ukoliko želite, naručite svoje lično čitanje slanjem poruke na broj koji se nalazi u opisu videa. Lajkujte video ukoliko vam se svidio, ukoliko niste to učinili, zapratite kanal i stisnite malo ono zvonce kako bi redovno dobijali obaveštenja o izlasku novih videa. Ja šaljem ljubav, svetlost i radost i vidimo se uskoro ponovo u nekom novom čitanju, nekom novom videu ovde na kanalu. Pozdrav prva grupa. Pozdrav i za moju drugu grupu, za sve vas koji ste izabrali ovu bisernu narukvicu. Idemo da vidimo šta vaša osoba istinski misli i osjeća vezano za vaš odnos. I šta poručuje njegova duša vašoj duši, kako su to poruke. Prva karta mi opisuje vašu osobu i kod nje je došla velika arkana točka sreće koja govori o promenama, sudbinskim promenama, sreći, karmi, ali s rodnim dušama. Tako da ova osoba na koju ste pomislili jeste vaša srodna duša i ona se trenutno nalazi na nekoj prekretnici u životu. Znači, ova osoba jeste u energiji promena i došla je njena energija
u liku velike arkane, točka sudbine sa brojem 10. Tako da, eto, to mogu da vam kažem. Takođe, ovo je osoba koja planira i vidi sebe s vama, znači neko je ko planira svoju budućnost sa vama. Imamo kartu 2 štapa koja govori o tim nekom planiranju za budućnost, o kompatibilnosti partnera. Nakon toga je došla i karta 2 pentakla, dvojke pentakla, dakle imamo 2 dvojke. Ova osoba definitivno vas vidi kao par, kao meč, kao nešto što mu donosi balans u životu. I kad je bilo teško, mislim da je imao jedan izazovni period nedavno i da ste mu vi zapravo pomogli da kroz to prođe. Definitivno. Rekla bi da je ova osoba u nekoj zemljinoj energiji, ali ne mora da znači da je baš u horoskopu taj znak možda ima neku drugu značajnu planetu ili podznak u Jarcu, Devici ili u Biku. Ova osoba je nešto ljuta malo na vas, ništa značajno, ali bilo je nekih čarki, nesporazuma i mislim da ako nije ova karta Jarca, znači ovo može da predstavlja isto tako da ste vi ovoj osobi pomogli da se izbori sa nekim svojim problemima, sa nekom svojom zavisnošću u životu. Ono što vidim da negde u nekim situacijama se ova osoba osjeća nedoraslo vama ili u tom obrazovnom statusnom smislu ili ovako generalno misli da ste mnogo lepši i privlačiji od njega. Onako doživljava vašu relaciju kao ona bajka lepotica iz Vera. Eto, to mi dolazi, znači bukvalno vas tako percipira, vas i vaš odnos. Nekako kao bitanga i princeza, on je došao kao u liku đavola, znači i ko voli malo da provocira i da opipava puls, a vi ste došli u energiji visoke sveštenice. Tako da mislim da ste nekako suprotni, ali dosta slični i da ste jedno drugome baš zbog tih nekih svojih suprotnosti jako, jako zanimljivi. Ono što je došlo kao karta odnosa jeste 10 kupova. Ova je karta ispunjenja želja. Vi ste za ovu osobu onako ostvarenje želja u tom smislu i on zaista planira sa vama, ukoliko niste već u nekoj ozbiljnoj vezi, ozbiljnu vezu, brak, decu, porodicu. On je rešio da se prepusti stvarima, znači da pusti stvari da teku, nema nikakvih blokada u tom smislu, rešio je da se otvori, da vam verujem, njegova duša vam kaže da ste jako zavodljivi, da ste vaše prisustvo, kao da ste od Boga poslati bili u datom trenutku da ga oslobodi od neke toksičnosti, nekih obrazaca i nekog samokažnjavanja kojem je bio sklon. Mislim da je osoba bila u nekoj autodestruktivnoj energiji kad ste se vi pojavili i da ste mu vi pomogli da donese neku odluku i njegova duša vam kaže da jako ceni vaš doprinos, da jako mu znači vaše prisustvo u životu i da je zahvaljujući vama nekako ustao i da sam sebe je integrisan na bazi tog nekog odnosa sa vama i ta neka done odluku da vi trebate da živite zajedno i da budete par i kako god da ste sada odnosu, njegova duša vam poručuje da i ukoliko imate neke probleme, on je spreman ili ona je spremna da radi na tome i da se ovaj odnos iscijeli i integriše. Tako da u tom smislu je dobra energija i ponovo točak sreće. Znači 2 puta točak sreće. Ovde se zaista dešavaju neka sudbinska dešavanja. Ova osoba je došla u tu energiji. Karta odnosa je vezana za tu budućnost, odnosa je vezana za kartu sreće, točak sreće, tako da definitivno
I imamo između desetku, vidite, desetka, gore karta točka sudbine je numerisana brojem 10 i došli su u prvom i trećem redu, a u sredini desetka kupova. Znači, vama je definitivno nešto bitno na broj 10. 10 dana, 10 sati, 10. u mesecu ili možda 10. mesec. Znači, povežite to da vam je nešto desetka bitna. Donosi se odluka, imate dosta velikih arkana, rekla bih da je ovo zaista sudbinski odnos i da vaša osoba je donela neku odluku, neku bitnu odluku, mislim da se tiče isceljenja. On je spreman da bude i posvećen i tome i vašem odnosu, ukoliko do to sada nije bio ili nije pokazivo zapravo on u mislima i kad su u pitanju njegove emocije, nikad vas nije smatrao olako, uvijek je želeo da vi imate ozbiljan odnos, ozbiljnu priču, svestan je bio koliko ste značajna figura u njegovom životu i ovde postoje emocije, definitivno, s tim što je osoba možda imala neke blokade da to iskaže i sad je jednostavno odlučio da se otvori i da možda vam saopšti uskoro da, eto, želi život da provede sa vama. Jako lepo čitanje za sve vas koji ste izabrali drugu grupu. Pišite mi u komentarima koliko je ono rezonovalo sa vama i sa vašom trenutnom situacijom, koliko je ono bilo za vas gotovo lično čitanje. Ukoliko vam se dopao video, lajkujte, podelite sa svojim prijateljima na društvenim mrežama. Ukoliko niste zapratili kanal, to učinite i stisnite zvonce kako bi redovno dobijali obaveštenja. Takođe, ukoliko želite, naručite svoje lično čitanje slanjem poruke na broj koji se nalazi u opisu videa. Ja vam šaljem ljubav, svetlost i radost i vidimo se ubrzo u nekom novom tarot tumačenju ovde na kanalu. Prijetno, dragi moji. I pozdrav moja treća grupa. Za sve vas koji ste izabrali crvenu naručicu, idemo da čitamo tarot. Da vidimo šta vi možete da očekujete. Kakva je energija vaše osobe, šta vaša osoba misli, šta osjeća prema vama i šta vam poručuje njegova duša ili njena duša, kakve su poruke iz duše. Ovako, vaša osoba je došla u energiji suda, u energiji velike arkane suda. Ova osoba je kao da je nešto evoluirala, sazrela, donela je određene odluke i koja je možda spremna i na neki oproštaj. Koliko mislim da ovde stvari baš nisu trenutno sjajne između vas, čim je došla ova karta suda, međutim ona može da označava ili vaskrsenje ovog odnosa ili davanje prilike i šanse, u tom smislu se odnos nastavi, ili da uopšte započne ukoliko to nije bio slučaj. Ovo praštanje može da znači da ukoliko ste vi napravili neki keg, vam osoba prašta ili možda da će da vas moli i da će učiniti sve da mu date oprost. Ova osoba je došla takođe sa energijom Viteza Pentakla, znači ova je osoba koja je sinonim za neku sigurnost i pouzdanost, međutim on misli da ne treba žuriti nigde, da ima vremena za sve, želi jednostavno da vidi koliko ovde postoji reciprociteta između vas i njega, koliko ste vi spremni da uložite u ovaj odnos. Onako u tom smislu je negde neodlučan, rekla bih. Opet moguće da je u pitanju i trougao, izašla mi je karta ljubavnika i karta meseca. Znači, moguće da
ova osoba iz nekog razloga misli da je imao iluzije o vašem odnosu i vama. Možda je i ljubomoran, možda vas je optužio za manipulaciju, možda vas je optužio da lažete. To je jedan scenario, ovde mi dolaze dva scenarija. To da je ljubomoran na mlađu mušku osobu u vašoj blizini, da li je kolega, drug, prijatelj i tome slično, a pritom recimo on nije slobodan, već je u nekom drugom odnosu. S druge strane, može da se radi o proračunatoj osobi koja želi, znači, da sedi na dve stolice i onda manipuliše zapravo vama kako bi dobila ono što želi. Znači, osoba može da bude i nesvesna tih svojih postupaka i ona zaista osjeća tu ljubomoru prema ovoj muškoj osobi. A s druge strane, znači, ukoliko nije slučaj da osoba ima nekog drugog pored vas, znači možda samo je nesigurna trenutno i da ima jake emocije prema vama. Tako da, ukoliko se dovoljno ne poznajete, to je moguće da jednostavno želi prvo da se uveri ko ste zapravo vi, koliko ste iskreni, koliko može da vam veruje, tako da u tom smislu malo drži gard. Ono što je izašla kao karta odnosa jeste ovaj mag. Mag jeste čarobno neki susret, brza manifestacija, materializacija stvari, ali isto vreme i manipulacija. Tako da bih ja rekla da je ova osoba jako harizmatična, da je svesna sebe i toga da ljudi nekako ga prirodno doživljavaju kao vođu, ili je doživljavaju koliko je žena u pitanju, jer je u pitanju neko koji je došao u energiji maga i u energiji lorda. Znači, pritom i nekoga ko je sklon da donosi odluke. Znači, ova osoba voli da je dominantna, voli da kontroliše stvari, malo je control freak, jako inteligentna i ume onako da predstavi činjenice na način na koji joj ide u prilog. Pritom, jako je oprezna i ne dozvoljava baš da mu se svi približe, nego onako ima neki otklon i tek kad testira osobu, kad prođe neko vreme, on je zapravo pušta blizu svog srca. To se odnosi na vas ukoliko ste neko kraće vreme u relaciji ili ste se nedavno čak i upoznali. On misli da ste vi jako lepi, da ste divni, čarovni i da ste stvoreni onako za raj, kao Eva, kao neka božanska žena. Pritom on sebi misli da je on božanski muškarac. On kaže, njegova duša poručuje vama da vi zrcalite jednog drugog, da ste odraz, da ste taj božanski par i da je pravda jako bitna, da je pravedno što ste se našli, da vi vraćate njegov život u balans, da smatra vas nekom dobrom karmom, da želi da se posveti ovom odnosu, da želi decu, porodicu, ili ukoliko je zauzet, ovo bi značilo da ste vi njegov savršen partner koga je materializovao u životu, ali da jednostavno možda ima obaveze prema svojoj porodici i da zbog toga ne može da vam ponudi sve ono što u životu zaslužujete. Jako me privlačiš, jako si hot, jako si vatrena ili vatren, to njegova duša poručuje vama. Znači, ovde je neka magična privlačnost, a ovo je bila možda ljubav na prvi pogled i vaša i njegova duša su se onako prepoznale, makoliko da je bila komplikovana ili jeste komplikovana situacija, ovde je ta neka strast i neka privlačnost i dalje prisutna
i jedno drugom ste refleksija, projekcija, tako da to ništa nije slučajno i bez obzira na okolnosti koje se ova osoba nalazi, ona je svesna i koliko god se možda trudila da vas drže po strani, ovde su neke emocije i osjećanja koje ona gaji prema vama svakako nesporne i tu nema fejkanja. Možda da fejkuje s nekim činjenicama, ali ono što misli i osjeća to jeste da ste vi za njega pravi partner, ali da možda u krajnjoj liniji ima neke odluke koje mora da donese. Ovde je došla karta pravde, znači nešto šta je pravedno da odluči, tako da ova osoba mora da napravi izbor. I imamo i kartu karme, u ovom špilu Yin Yanga imamo kartu pravde kao veliku arkanu. Zanimljivo, znači osoba je došla u energiji suda, odnos u energiji maga i budućnost odnosa je došla u energiji pravde. Tako da ovo prevedite kao na to da se donosi neka odluka, da li da ili ne, kad je o nastavku vašeg odnosa, ali da bez obzira na to emocije su nesporne i da se ova osoba zaista trudi da ispadne pravedna i prema vama i prema ovoj drugoj osobi, ukoliko ona postoji, ukoliko ne postoji, onda ovaj deo čitanja zanemarite jer nije namenjen vama. Svakako će ova osoba planira neku akciju i neku ponudu da vam da. Imamo jedinicu mačeva, znači planira nešto da vam ponudi, da neki novi početak i da jednostavno definišete stvari, definišete odnos, ukoliko ste nekoj nedefinisane priči, ta ponuda će doći. I na kraju on će nešto garantovati, šta god da vam ponudi, on će stajati iza tih svojih reči, znači šta god da vam ponudi, neće pokušavati nešto da vas smulja, da napravi nešto kao eto čisto da bi vi čuli ono što hoćete da čujete i da bi on dobio ono što želi da dobije, već će zaista ovde postojati neka iskrena ponuda i neki iskreni razgovor, jer je došla jedinica mačeva, tako da je potrebno da napravite neki razgovor kako bi nešto se zaključilo. Da li želite ili ne da ostanete u ovom odnosu, pošto mi se čini da je situacija dosta komplikovana, ali eto, da znate da ova osoba ne preza od toga da donese odluku i da jednostavno bitno je da zadrži neku dominaciju i autoritet i misli da ste negde i vi poput njega. Eto, to je bilo čitanje za sve vas koji ste izabrali treću grupu i crvenu narukvicu. Ja se nadam da je rezonovalo sa vama i vašom situacijom. Pišite mi u komentarima koliko je ono bilo gotovo lično čitanje za vas. Svoje privatno čitanje možete da naručite slanjem poruke na broj koji se nalazi u opisu videa. Takođe, lajkujte video ukoliko vam se dopao, dajte svoje sugestije i predloge, zapratite kanal ukoliko niste učinili, stisnite ono zvonce kako bi redovno dobijali obaveštenja o izlasku novih videa. Ja vam šaljem ljubav, mir i radost. Vidimo se ubrzo ponovo u nekom novom tarot čitanju ovde na kanalu. Prijatno, dragi moji.